Danas moja sestra pogađa cene Vajkal proizvoda. Ja ću poklonati za novo petati. Prvi proizvod, najnoviji proizvod je u pitanju. Ajde da vidimo koliko si ispratila. U pitanju je body. Druži, ako hoćeš da opipaš, možda će ti sinuti ideja. Hoću da ga stavim u svoju ormane da opipam, draga. Ajde, Mila, da čujemo cenu. 4990. Koliko je lupila random? 3900. Pa šta hoćeš, ja sam skoro pa pogodila. Džabe, bukvalno, kupite ga. Sljedeći proizvod, naša sako haljina. 17.900 i 500. 17.000. Ajde, ovo prošlo može poen, za ovo ne može poen, 8900 je haljina. 8.900? Zezaš. Ja sam mislila da je to mnogo skuplje. Nije. Za bebe ili za kušiće? Za bebe, idiote. Znam ništa je velike. Evo, ako želiš da opipaš opet. Možeš sad da opipam. Ovo mi je donji deo. Uvetio me Baby fever. Ajde, reci cenu, ženu. 5.000 ceo komplet. Toliko bi dala, ne preko. 3.900, Mila. Pa dobro, ja sam ti još podigla cenu, brate. 21.000. 21.000. Ili 19 beše bio. 21. Ajde, pogađite, Mila. Ovo nam je signature proizvod. 20.000. 22.000. Bila sam toliko blizu. Ajde, za dva proizvoda je bila blizu, dobit će 2 poena od 4, a vi stvari dobijem? 0. A vi pišite u komentarima koji od ove 4 proizvoda je vama omiljen.